Berlic, pričaj sa samopouzdanjem. Nemoguće. Opet ću zakasniti na časa engleskog. A danas treba da radimo poslovne prezentacije. Ne smem da se ne pojavim. Sad definitivno neću stići. Još jedan dan bez napretka. Nakon 24 sata. Sada ću sigurno stići na čas. Imam vremena. Hej, ćao, šef nas zove da dođemo odmah kako bismo pregledali ponudu. Ne mogu da verujem. Da, dođi odmah. Vidimo se u kancelariji, nemoj da zakasniš. I opet bez napretka. Ako se sve isprečilo između tebe i učenja jezika, postoji jedna škola jezika koja ti je uvek na dohvat ruke, u svakom trenutku i na svakom mestu. Berlic virtualna učionica. To je Berlicov program za online učenje jezika gde možete učiti bilo koji jezik u bilo koje vreme sa instruktorom koji je maternji govornik ili na nivou maternjeg govornika. Takođe, možete komunicirati sa drugim polaznicima iz različitih zemalja, baš kao da se nalazite u tradicionalnoj školi jezika, ali u komforu sopstvene kuće ili kancelarije, štedeći vreme i novac za prevoz. Imaćete velike prednosti kao što je personalizovani kurs uživo, strukturisane časove uz pedagoški nadzor, alatke kako biste samostalno učili, snimljene časove kako biste ponavljali i još mnogo toga. Sad već znate, mesto i vreme više neće biti izgovor. Naučite jezik sa bilo kog mesta u vreme koje vam najviše odgovara. Povežite se i nazovite Berlic virtualnu učionicu. Berlic, pričaj sa samopouzdanjem.